stari ljudi, I potreba. stare riči, stari običaj, sve staro. Ovdje se govori čigov si ti, znači kad dođeš pitaju te čigov si, iz dokle si. Dokle si došao, jel? I ča još, šta će možeš reći? Da imaš grejp u rukah, rukah. I u kućah se govori, jel? To je kao u kućama, u kućah. Ča još, ča Svetko govori? Tje, dobro, ja ne znam baš to tje ne koristim, ali ono, mogu reći. I tako. Kod nas se ne govori prst, nego se govori parst. I ne govori se krv, nego karv. Ili karvičina, če evo on reka, karvičina. I če još ima vart, ili varta. Kako se kaže? Vartlo, u vartlo. U vartlo, U vartlo se kaže. Če još ima nar? Pisoar. Velarčani su kao ljudi iz Velog rata. Nisu iz Velog rata, nego su velarčani. Bi sam u Velartu, kao bija sam u Velom ratu, jel? I nasal. Ša sam nasal. Nije u Sale, nego nasal, jel? Što je bilo u Dragovah, si pričao prije, Dragovah. U Dragovah. Ja sam hodi, recimo, ja sam teka, jutro sam kao trčati, ne kaže se trčati, nego teka, znači, poteka, čas je poteka. Ili teći recimo, on je, kako bi to rekao, hodije teći, išao je trčati, hodije teći recimo. Kao teča, ali nije teča, nego teči. Evo ga, pravi vodu. Evo ga, ovaj. Ovaj je pravi vodu. Ja pravi vodu, ja idem na obed. Eto, viš, na obed. Ide na obed. Gre na obed. Čas za obed, Gremo, da. Ili homo. Homo kao idemo, gremo, da. Pa to je isto zapravo. Gremo i homo. Vidiš, a i govore i grin. Oba dvoje govore. Ali gren je kod nas, da, gren. Gren leći, gren spati. A gren leći na pod. Na pod, pod je kao... Pod nije, znači, tlo doli, nego je kat. Da, na pod. Na pod se zove kad ideš kao gore na kat. Po skalama, da, na pod. Da, po skalama gore. Po malo.